Dobroveče. I dalje raste broja obolelih od COVID-19 ili koronavirusa. Klinički centar Vojvodine je prepun. Sve je više pacijenata sa izuzetno teškom kliničkom slikom, sve više i mladih pacijenata. Lekari bukvalno vape za pomoć, umorni su, ima premalo kapaciteta, a previše posla. Novi Sad je do sada u ovih, ako se ne varam, poslednjih mesec dana usvojio ta 3 paketa mera kako bi se stabilizovala epidemiološka situacija u gradu. I gde smo danas, koliko je rezultata sve to dalo? Gospodin Miloš Vučević, gradonačelnik Novog Sada. Gost emisije, naravno, Grad i mi. Dobroveče, gospodine Vučeviću. Dobroveče. Vama u studiju i dobroveče gledalci. Hvala puno. Prošlog petka kada smo razgovarali na ovom mestu, predstavili ste treći paket mera u cilju stabilizacije epidemiološke situacije. Desilo se, vi kažete manjina, ali ta manjina koja ne poštuje mere nas je dovela do toga da je broj zaraženih trocifren i da se ne smanjuje, da tu imamo stalnu tendenciju rasta poslednjih dana i nedelja. I šta još uraditi, gospodine Vučeviću, ako smo u petak najavili nove mere koje su stupile odmah na snagu, a već sledeće veče imali, primjera radi, prepuno onaj zidić na keju, gomilu mladih ljudi koji se okuplja. Znamo da je klinička slika izuzetno teška i znamo da je sve više mladih ljudi koji obolevaju kao posljedica, jel tako, virusa COVID-19. Nažalost, situacija je sve nepovoljnija, epidemiološka situacija u Novom Sadu, i nemamo trend smanjenja broja obolelih, zaraženih, već samo povećanje. Mi smo imali rekordan broj 13. jula, mislim da je 80 dnevno, 80. dana samo bilo novo zaraženih. I nismo ni padali ispod 70 prethodnih dana. To je ogroman pritisak na i COVID ambulante, ali pre svega na COVID bolnice. Ne znam kako da pojasnimo ljudima, da ljudi razumeju da... Kako smo se pretvorili od građana koji su aplaudirali lekarima u ljude koje baš briga? Krenulo je, nažalost... Bez obzira što je manjina. Da, krenulo je, nažalost, od onoga što prati sve bitne stvari u našoj državi, pa i u našem gradu, to je politizacija bilo čega. I stalna neka, po meni, alova i ničim opravdana rasprava o svemu i svačemu, i svako se razume. Kad pogledam nekada neke stavove i, da ne kažem, komentare, da ljudi sebi daju za pravo, da tvrde da bolje znaju od lekara, od epidemiologa, infektologa, virusologa, da svako od nas zna šta treba raditi, da proglašavaju da to su neka ljudska prava, da ne treba da nosite maske ili ne znam ni ja šta već. Situacija je takva da, ja da vam kažem, mi imamo još par dana mesta za bolnice. Mi sledeći nećemo imati da primimo pacijenta. Ovo su oni redovi ispred COVID ambulanti. Otvorili smo 5-6, sve više ne znam ni koliko. U četvrtak smo imali rekord u veterniku. Ovaj četvrtak. Preko 70 pregleda u veterniku. Ne možemo da izdržimo. Mi ovo, ako bude ovakav trend i dalje, sledeće neće biti mesta u bolnici. Sutra, od danas, odnosno kreće u petak i krenuo. Da, mi smo u ovoj studiju ušli s maskama. Vi ste s maskom, skinuli smo masku da bi se bolje čula, ali nosimo maske svuda. Na distanci smo koja je preporučena. Ja sam i na svim prijemima i kojima sam bio, jer sam nosio maske. Kako će to funkcionisati sad? Da kažem, mi smo od danas, odnosno od ovog vikenda, kreće da radi vojna bolnica u Petrodinu kao COVID bolnica. Imao sam sastanak i sa pokrajinskom vladom, vidjet ćemo. Ostalo je možda njima još malo prostora u kliničkom centru Vojvodine da otvore. Nama su na izmaku i kapaciteti, i lekari, i sestre, i sve. A lekara nema. Pa oni sami to upozoravaju. Pa lekara imamo koliko imamo. Nemamo u fiokama neke nove lekare i neke nove sestre koje nismo hteli da upotrebimo. Plus nešto što mi stalno zaboravljamo. Pored COVID-19 postoji ostalo oboljenje. Tako je. Imamo ljude koji boluju od nekih drugih bolesti, koje isto moramo da lečimo, koje isto moraju da budu lečeni, koje moraju da dobiju zdravstvenu pomoć. Ne daj Bože da nam uđe sad ovaj virus gore opet u, ne znam, institute, gore onkološki u Kamenicu, ili da nam uđe u gerontološki centar Novi Sad. Ono što je dobro, jedino dobro u spletu i u nizu ovih loših podataka, da su penzioneri i najstarija populacija ubedljivo najdisciplinovanije. I to vidite po procentu njihove zaraženosti. Apsolutno dominira mlađa populacija od 20 Sad sve više od 20 do 30 godina. A šta možete uraditi? Evo, samo dozvolite, gospodine Vučeviću. Pa mi možemo samo sledeće. Imamo dve mere. Idem da zatvaram dalje grad, da idem da proglasim vanrednu situaciju, da zatvorim bazene, teretane. Štrand? Što bi značilo štrand? Ne, štrand ne. Zato što štrand ima druge uslove i mi smo ga već definisali. I to sam pričao s profesorom Petrovićem, štrand nije toliko problematičan. Drugo, kad bi štrand zatvorio, svi bi išli na bećarac i na divlje plaže da skupaju. Da se ne lažemo i ne bi opet, još bi ugrozili bezbednost plivača, kupača ili kako to hoćete. Tako da nije to sve crno-belo. Da zatvorim bazene, teretane, da još više skratim radno vreme ugostiteljskih objekata, trgovinskih lanaca, da još više ugrozimo poslovanje privrednih subjekata u gradu. Ja sam u sredu uveče prolazio Keom, gotovo niko nije imao masku predvečer. Pola osam, osam uveče. Niko nije nosio masku. Pa i preko dana da ste isto bi situaciju. Ali tada je najveća koncentracija ljudi. Ja ne znam da li ljude sramota da nose maske, da li oni misle da je to nešto ispod časti, da je kao ne znam šta više, kako da objasnim zašto bi to morali da nose. Morali da nose zbog sebe i morali da nose zbog drugih. Od danas je to obavez. Mi ćemo morati očigledno počnemo da primenjujemo mnogo oštrije sankcije prema onima koji to ne poštuju. Kao što je u Nemačkoj, kao što je u Austriji. To niko nije srećan i niko ne diktira, ne trenira neku strogoću. Ali počeli ste primenjujete sankcije. Ja bi najviše voleo da smo sada u doba festivala u Novom Sadu da imamo pune hotele i trgove gostiju, da su naši ljudi na odmorima, da uživaju, da pričamo o lepim stvarima i investicijama. A neće ovo da prođe samo od sebe, kako bi rekao. Čula sam profesora Petrovića, kaže hipotetički, ako bismo odmah počeli svi da se pridržavamo mera i da nosimo maske, treba na maksimum 2 nedelje da bi se situacija smirila. Naravno, samo kad bi ljudi prestanu da se grle i ljube svi. Pa sve nam ide s tim proslave i druženja i intimiziranja. To je sad zabranjeno. Gospodine Vučeviću, da li je neko pokušao... Pa sve nam, kad imamo jednu svadbu, dođe nam po 20-30. Ne znam, naveo je skoro neko primjer. U Vrbasu je bila svadba. Došli su, ne znam, iz drugog mesta, nije bitno. Porazboljevalo se 70 ljudi. Bilo je više svadbi koje su napunile i klinički centar i bolnicu opštu u Vrbasu. Nije prvo sramota biti inficiran. To svako može da se desi. Znači, nema niko da doživljavamo da je neko ko je inficiran treba se stidi da to krije. Drugo, imamo negde neodgovorno ponašanje ljudi koji očigledno imaju simptome, neće da idu da se preglede. Imamo onda da ljudi kod koji se utvrđeno da imaju lakši oblik ili asimptomatski oblik, da nisu disciplinovani, da neće sede kod kuće. I da se šetaju i time ugrožavaju druge ljude. Ja sam pitao i profesora Petrovića, bio je tu i sekretar Gojković, ja sam laik zaista za medicinu, pitam da to neki novi virus, to virus mutirao. A onda mi je profesor Petrović rekao da i ja kao neko ko nije studirao medicinu mogu da razumem, a mislim da je to dobro objašnjenje za sve građane. Nije virus mutirao, nego taj intenzitet prenosa infekcije, odnosno virusa, mnogo jači. Možda kažem, nije isto da li ste vi u kontaktu s nekim ko je inficiran 5 minuta ili 55 minuta. Da li stojite na metar sa njime ili se grlite, ljubite, menjate čaše, ukrštate čaše i ne znam šta radite. Sve što je dojuče bilo normalno. Meni je to jasno. Ali danas to nije prihvatljivo. Nije prihvatljivo, nama zdravstveni sistem neće izdržati. Nećemo izdržati ljudi. Ne znam kako da objasnimo ljudima. Ja sad shvatam, mi imamo oko 900 aktivnih slučajeva u Novom Sadu. Vjerojatno i s njihovim rodbinama to dođe na, ne znam, 10-15 hiljada ljudi, prijatelja. A da 385 hiljada ljudi misle da se to ne dešava nikom. Posebno mladi ljudi koji misle da to njih ne može da dotiče. Oni inače retko idu kod lekara. I dugo, kasno se javljaju sa simptomima. Ljudi, nama je se duplirao broj sa teškim oblikom oboljenja. Mi smo imali oko 7%, pre 10 dana, izvinjam se. Danas smo na 17-18%. Novi Sad je od grada koji ima mirnu epidemiološku sliku postao bomba epidemiološka. Nama se smrtnost poveća. Nama, da ne kažem lakše, više umiru. Od marta meseca vas slušamo vaš apel. Umro nam je čovjek od 28 godina. Pa što stalno svi neko misle da to njemu ne može da se desi, da se to nekom dešava daleko, da to nije tu pored nas. Šta još osim apela, osim represivnih mera možete uraditi? Kazne i zatvaranje grada. Samo da građani znaju da su inspekcije radile tokom vikenda, gospodine Vučeviću, 8 kazni zbog prekoračenja radnog vremena do 21 čas do 23 časa, 434 inspekcijska pregleda. Bilo je pokušaja zloupotrebe, znate čega? Šalterske prodaje. I tu su inspekcije radile i kažnjavale, znači oko 500 inspekcijskih pregleda. Mislim da smo do sad napisali 27 prekršajnih prijava. I niko se ne raduje zbog toga. A napisat ćemo i 270 ako budemo morali. I ponavljam, nije to nikakvo trenirane strogoće, nije to nikakvo iživljavanje nad građanima, nije to prebacivanje odgovornosti na građane sa države, nego moramo da razumemo da ako ne učestvujemo svi u borbi protiv ovog virusa, ne možemo pobediti. Ne mogu lekari sve nas da izleče, nemamo bolnice da možemo svi da odemo na lečenje i nemojte da nateramo naše lekare da moraju da vrše trijažu kom će pacijentu pružati... Nadamo se da do toga neće doći. Mi se sve nadamo i klizimo ka tom scenariju. Sve idemo ka onim višim ciframa. Pri tome pokušavamo da sačuvamo ekonomiju, da ne izgubimo radna mesta, da nas ne zadesi onda talas ekonomske krize. I da ne kažem da imamo okolo političke lešinare koji se nadaju da će to sve da se desi, da bi onda išli da ne znam šta da naplati. A samo jednu stvar, gospodine Vučeviću, kako ćete sada ove nove mere, kako će to operativno da se sprovodi konkretno, recimo u vrtićima obavezno su i deca da nose maske, je li tako? U zatvorenom prostoru, preporučeno da decu da isto nose, nisu definisali uzrast. Sad nije moguće, niko reće bebi sigurno stavljati masku i malom detetu, ali pretpostavljam da kad imate malo dete, bebu, da ne stići ni sad na mesta koja su potencijalno žarišta. Juče sam čitao, ne znam da li u Nišu ili da ne pogrešam negdje u gradu, trudnica je u vrlo teškom stanju. U 6. mjestu trudnoće. Ljudi, svima može da se desi. Ja imam puno prijatelja koji su oboleli. Moj dobar prijatelj koji je bio gradonačelnik Užica je preminuo. Nije bitno koji posao radite. Da li ste član neke stranke ili niste član neke stranke, da li ste krupan ili sitan, da li ste trenirali u teretani ili ne znam šta, nema garancije ljudi. Ja znam mnogo ljudi koji su fizički odličnoj kondiciji. Većina nas u martu i aprilu nije poznavala skoro nikoga ko je pozitivan, a sad već ne možemo da napravimo ljude koje znamo, a koji su hospitalizovani. Mi smo u martu i aprilu bili zaključeni. Mi smo u martu i aprilu grad konzervirali praktično. I mnogo manje je bilo kontakta, ne uporeo manje. Ali mi ne možemo ekonomski da izdržamo više da tako opet da se zaključamo. Nećemo imati te... Nema ni država, ni grad više te ekonomske moći da paketi... Koja je poruka gradonačelnika grada koji se odlično držao u onom prvom talasu, a sad mu preti epidemiološka, mogu da kažem katastrofa, mislim, strašne primjere koriste. Ne znam da li je katastrofa, ali je vrlo teško... I predsjednica sama kriznog štaba, premijerka Brnabić. Dakle, koja je vaša poruka? Kako da se opasuljivo, bez obzira na mere, preporuke, obaveze, kazne? Ja molim i tražim stvarno od svih da razumeju da ovo nije pitanje neke administracije i nekog tima lekara, ovo je pitanje svih nas, svih građana. I da svi smo potencijalno ugroženi i da ako ne budemo svi disciplinovani i da ne budemo svi solidarni, ne možemo da izađemo iz ove priče. I to što se inatimo, i to što mislimo da smo pametniji od lekara, i to što mislimo da time pokazujemo neslaganje s nekom politikom, sve nam se obije o glavu. Mi inatimo se sami sebi. Nama stiže tala sad svojih protesta što su bili. I kad vi kažete ljudi porazboljevaće se, oni kažu a vi to govorite da se plašite protesta. Ma koje se plašite? Imali smo 500 dana protesta za ovih 8. Ja ne znam koliko je bilo puta protesti. To je bilo godinama protesti u Novom Sadu. Ne znam po čemu sve, šta su bili motivi, što ne mogu ni popamtiti. Ljudi porazboljevaju, nama tek stiže sad taj talas. A onda ćemo da kažemo da nemamo dobro organizovan zdravstveni sistem. Pa ne postoji država koja ima tako organizovan zdravstveni sistem da se svi razbole u jednom trenutku i da svi mogu da budu primljeni. To ne postoji, nema sile zemaljske koja to može da organizuje. Ja stvarno, kažem, hoću da apelujem da prenesem ljudima krajnju zabrinutost, da shvate ljudi, nažalost, nemamo jul kakav smo navikli, inače da imamo. I nemojte da sad bistrimo politiku kako, zašto i zbog čega, nego da izađemo iz ove situacije. A izaćemo tako što ćemo početi svi da nosimo maske i da držimo distancu. I da prestanemo da pravimo sada proslove. Ono što nam je problem, mi restorane, ugostitelje dovedemo u red, a onda vam se po vikendicama, vilama, ne kažem, tim privatnim mestima organizuju žurke. I šta je sad? Mi treba da imamo milion vojnika i policajaca, šta da idu da morati. Oni vam po Fruškoj gori svi prave žurke, ne mogu da dožive vikend ako se ne druže, da kuvaju kotliće, da prave peku roštilj. Ja sve to razumem, svima to nama fali. Shvatite, neće to proći ako ne budemo disciplinovani. Neće samo od sebe proći. I ne dešava se to nekom negde, nego se dešava nama ovde, sada. I ukoliko se svi budemo pridržavali svih mera, propisane distance i nošenja maski, hipotetički bi mogla epidemiološka situacija, kažu stručnjaci, da se smiri za neke 2 nedelje. Pomićemo u sljedećoj emisiji kod vas, Aleksandru, u vašoj emisiji vidjeti da li smo u tome uspeli ili ne. Iskreno me plaši, gospodine. Za 7 dana ću vidjeti da li imamo mesto u bolnicama ili da li imamo bolju epidemiološku situaciju. Ili da li smo brzo ustavili. Ovo posle 2 dana je nešto palo, ali to je palo za 10-ak zažda. Raste nam broj onih koji moraju da idu u bolnicu. A raste nam dužina lečenja ljudi u bolnicama. I raste starostna dob. I spušta se starostna dob. Spušta se, ne da raste, spušta se. Sve nam je mlađe. Zato što mladi misle da su jači od bolesti, da to njih ne dotiče. Da je to neka prehladica. Da će oni to da izdrže na nogama. I hoćete li sutra s komunalnu policiju poslati na zidić na keju? Mislim, šta je rešenje? Ako čujete da su opet... I onda će da viču Vučiću pederu i da skandiraju protiv države i da kažu da je ovo represija, ne znam, autokratskog režima. Eto, to će da... Ja moram tako da banalizujem, izvinite sada što možda zvučilo vulgarno, ali sve se svede na to. Sve se svede na to. Kad god nešto kažete ljudi, ovo nije dobro, oni kažu, a vi nas ne znam šta pritiskate, ne znam šta hoćete. Kad smo držali policijski čas, lupali su šerpe. I pištali, zviždali, izvodili decu na terasa da im pište u pištali. Kad smo pustili, on se rekla, što ste pustili? Pa šta hoćete da radimo? Kako hoćete da se ponašamo? Evo, gospodine Vučeviću, jedna stvar je rešena. Da kažem, Gojković je rekao malo surovo to, ja ne mogu to kažem, ja imam nešto drugačije obavezu, ali zaista u nekim državama, znate, kad se neodgovorno ponašate, pitanje je da li vas polisa zdravstvenog osiguranja pokriva. Pitanje je ako vi sada ne vodite računa o sebi, a što bi država morala da vodi više računa o vama? Naravno, on je to rekao čovjek u očaju. Ja sad da interpretiram ono što je on rekao. To je neprovodivo, naravno, i da će država morati da vodi računa o svakom. Ljudi, pomozite državi svoje, pomozite sebi pre svega. Pa to je naša država, ovo je naš grad. Ovo je naš grad, mi nemamo drugi grad. Ne postoji neko dugme da će neko stisnuti dugme i izbrisati ovu situaciju. Razumete da ne postoji, nema formule neke koje mi sada treba da primenimo, pročitamo, naučimo i da će se situacija odmah popraviti. A toga nema. Ne postoji niko ko to na kugli zemaljskoj, to ne može niko da uradi. Razumem, ali vas puštam da sve to govorite po ko zna koji put, zato što je očigledno da su neodgovorni pojedinci doveli do ove situacije u Novom Sadu, iako ste sve vreme hvalili Novosađane kako se odgovorno ponašaju, primenjuju mere, ne bi se pojavili ovakvi rezultati da je tako bilo. A ja se nadam da neću morati da zatvaram sve što više stvari u gradu. Stvarno se nadam. Na leto zatvaramo i bazene i da još više stežamo života, ali ako to bude morao, ja ću to doneti. Vi ćete to uraditi. Evo sad vam kažem, bez obzira što to sigurno neće doneti nikakav poen ili aplauz, ja ću to uraditi. Ali ću ugroziti i u time ćemo ugroziti i posao nekim ljudima, samo znate. Ali evo jedna stvar je zatvorena definitivno. Znači, Exita neće biti ove godine, 20. rođendan Exit će proslaviti 2021. Znate, pitam vas poslednja 4 meseca šta će biti sa Exitom. Jel se stiče utisak u javnosti da je toliki pritisak, gospodine Vučeviću, da je cela ta priča u vezi sa Exitom ispolitizovana, vrlo ispolitizovana. A da li ste vi kao gradonačelnik jednog momenta pomislili da bi festival, da bi organizatori festivala jednog takvog brenda, jednog takvog uglednog festivala i tako pozicioniranog doveli u pitanje zdravlje posetilaca i održavanje Exita? Naravno, ali da vam kažem, Aleksandra, ja sam više puta... Evo, definitivno ga neće biti. Biće refundirana ulaznice za naredni festival 2020. Morat će biti organizacija neka na jesen bez publike, pitanja, da će biti neki putem streaminga, putem prenosa bez publike, ako i to bude uopšte pitanje sa to. Ne, s publikom sigurno ništa neće biti. I ne samo, mi smo imali 20 godina Exit ove godine. Imali smo 20 godina festival uličnih svirača je trebao proslaviti. Mislim, mnogo treba ovo leto da bude festival. Ali vi ste nekako u delu javnosti su se više bavili pitanjem da li će biti Exita, a ne da li ima dovoljno kapaciteta u Kliničkom centru Vojvodine. Pa zašto to pitanje? Da li ima dovoljno ležaja i respiratora? Da, to je mač sa dve oštrice. Oni sad očekuju ako kažete biće Exita, onda oni kažu, neko kaže, vi ugrožavate zdravlje građana. A ako kažete neće biti Exita, onda oni kažu evo guše sve, nema ni Exita koja je simbol slobode, otpora. Sjetimo se prvog Exita 2000-te, sad sve to zatvare. Evo Exita neće biti ove godine. Ja sam rekao Dušanu Kovačeviću najbolje je da oni to saopšte. Mislim, on je bio šokovan. Ja sam znao nešto ranije tu vest, ali smatrao sam da je najkorektnije da osnivači Exita, odnosno direktori Exita, to saopšte da ne bude... Saopštili su zvanično, 20. će biti proslavljen ako sve bude kako treba sljedeće godine. Aleksandar, ja sam to rekao, pa kako bi se ja igrao sa zdravljem građana grada u kome i ja živim i moja porodica, moji roditelji, moji sinovi, mislim, ne bi to nikad radio. To je toliko besmisleno da neko, zbog čega bi to radio? Mislim, nema tog ekonomskog interesa. Pa ne, meni je jasno, ali je toliko bio pritisak u javnosti. Evo sad je ta dilema razrešena, neće ga biti. Čega još neće biti, odnosno čega će biti, gospodine Vučeviću? Kako će život... Pošto neće biti Exita, sa publikom svakako neće biti Exita u avgustu, možemo sad da govorimo da počnemo da držimo distancu i da nosimo maske za početak. Pošto nam je to bio najveći problem, sad smo rešili nemamo taj problem, neće biti stranaca, neće biti gostiju, neće biti okupljenja velikih ljudi. Možemo da nemamo mini Exite na keju. Možemo da nemamo mini Exite na žurkama i sve. Da vam kažem, ja sam to rekao, kad vam kažu ovi iz Exita, kako može da se okupi par stotina ljudi, ne znam, u tržnom centru ili u Trgovinskoj vladi? Ja sam vas pitala za onu sliku na Trgu Slobode, protesta. Kakva je razlika? Pa nema nikakve razlike. A znate šta, to ću vam reći, to je sloboda okupljanja, ono je ne znam šta. Dobro, gospodin Vučević, ovoga neće biti. Grad možda neće biti zaključan. Neće biti festivala, neće biti nikakvih festivala s publikom, to je sigurno. Grad možda neće biti zaključan, gospodin. Kako će nam hotelijeri preživjeti, ne znam, kako će ugostitelji da izguraju, vrlo teško. Da li razmišljate... Turistički radnici, ne znam, stvarno će biti podvariti. Da li razmišljate o tome? Evo, Evropska komisija je juče objavila zvanične podatke. Srbija u prvom kvartalu 2020. ostvarila rast GDP-a, bruto domaćeg proizvoda, za od 5%. To je bolje od svih zemalja u regionu, bolje čak recimo i od Turske koja je 4,5%. Šta će se dešavati u ovom sljedećem kvartalu, to ćemo tek vidjeti. Ali dve stvari hoću da vas pitam. Prvo, kako komentarišete zahteve Socijalno-ekonomskog saveta da se produži, da se ponovo uspostave ti mehanizmi pomoći najugroženijim firmama? I oni procenjuju da će, ako se to ne desi, biti oko 1 milion nezaposlenih građana. Tu ubrajaju 100.000 povratnika iz inostranstva uz više od pola miliona radnika koji su u firmama koje su već na ivici likvidnosti. To je jedno pitanje. Socijalno-ekonomski savjet je u pitanju da li, i njihova procena, da li u gradu postoji i funkcioniše Socijalno-ekonomski savjet. Kakve su vam mere oni predložili i kako je moguće da su ovakve procene za Srbiju od strane Socijalno-ekonomskog saveta, a da su u Novom Sadu iz dana u dan najavljuju nove investicije, otvaranje novih fabrika, bez obzira na recesiju koju klizi cela planeta? Da kažem nešto, nisu u istoj situaciji sve privredne grane. Neke privredne grane su više ugrožene, neke manje, neke čak imaju profit. Sad se spomenuli najugroženiji turizam. Pa najugroženiji su sigurno te uslužne delatnosti, u hotelijerstva, turističke organizacije, prevoznici. Nema ti putovanja, turoperatera. Nemate, pogledajte, ja sam bio, skoro su bili neke prijatelje, pa smo obišli tvrđavu, Petrovaradinsku. Nema brodova, ni jedno na pristanu. Nekad bi tu bili usidreni na desetine brodova svaki dan. To je najbolja slika ili neprilika koja nas je sve zadesila. Ne samo Novi Sad i našu državu, nego ceo svet. Novi Sad je pomogao privrednicima. Šta je sledeće? Mislim da država će imati veliki izazov oko ekonomije, ali mislim da će Srbija proći mnogo bolje nego većina evropske države. I to je nešto što i MMF i Svetska banka potvrđuje. U krajnjem slučaju ovaj rast BDP-a vam to ukazuje. Razgovarao sam s kolegama, gradonačelnicima nekih gradova iz drugih susednih država. Oni su svi impresionirani paketom pomoći koje je država Srbija pružila i Srbija je u rangu mnogo većih država u smislu ukupnog iznosa koje obezbedila pomoć privrede, ali da se ne lažemo, mi nemamo... traži još, niko to ne kritikuje, samo traži još. Mi nemamo neograničeno para. Nemojte to sada da... Ne možemo da podignemo javni dug na 70%. Sad, ako se ne varam, 56%. Mi ne možemo javni dug da dižemo na... Hrvatska već nam preko 70% javnog duga. Pitaj Boga koliko u Crna Gore. Zato se insistira na ovoj vladi što pre rebalansu budžeta i tako, ali kakva je situacija u gradu? Kako grad može da pomogne? Vi ste imali onaj paket plus na ovaj paket ekonomski. Ja ne znam da li imamo baš snage, mi ćemo gledati, razmotriti, ali da vam kažem, nisam sigurno da imamo još mnogo prostora pomoći. Mi imamo finansijsku stabilnost grada, ali i mi imamo sigurno najmanje milijardu manje u budžetu nego što smo planirali. Ono što je dobro nama se stvarno dešava da s druge strane imamo, evo, Trilateral je isplatio celokupu prodajnu cenu. Nije se desilo ono što su neki najavljivali da teramo investitore iz Novog Sada. Naravno, ti koji su to optuživali nisu se nikad izvinili Novosađanima za laži. Platili su preko 900 miliona dinara u budžet. To je za kupovinu parcela u Radničkoj ulici. Da, još nekoliko parcela. Vidjet ćemo sad Radničku 32. Dobro. Da će biti IT hub. Oglasili ste prodaju i Radničkog univerziteta, ako se ne varam. Nije baš mala cena. Vidjet ćemo da li će biti za entus. 5,5 miliona evra početna cena. Nije mala cena. Ja sam, da kažem, prijatno iznenađen visinom cena. 25. augusta je zakazana. Vidjet ćemo da li će da ovaj... U svakom slučaju je dobro da smo pokrenuli to. Mi sad smo blizu potpisivanja ugovora o koncesiji za izgradnju garaža, da su koncesionare dobio saglasnost komisije za monopol, da nemaju monopol na tržištu. I to ide u dobrom pravcu i to je isto dobra vest. Imao sam sad, ono i dalje prvorazredna senzacija, svakako dolazak nove divizije Kontinentala u Novi Sad. I to ako se desi ono što je gospodin Čuringa najavio, to će biti... A to je izvesno, kažu do kraja godine će biti otvaranje fabrike. To vam je ta fabrika... dolazi u pravi čas i spašava ekonomiju grada, odnosno daje neophodno još veću sigurnost. Kad kažem spašava, u smislu dalje budućnosti i izvesnosti i sigurnosti. I tu će biti fabrika sa velikim brojem zaposlenih, ali velikim platama. To je isto automobilska industrija, ali da kažem, veći tehnološki nivo proizvoda, sad da tako kažem, ali vidjet ćete će nam zlata vrediti ove fabrike koje zapošljavaju neko hiljada ljudi. Imao sam sastanak u četvrtak sa predstavnicima velike japanske kompanije. Gospodine Vučeviću, samo pitanje, ko su oni? Zato što sam videla vaš kolega Igor Mirović i vi ste u razmaku od sat vremena objavili na Instagram profilu. Tako je, na Instagram profilu ste objavili, vašim profilima ste objavili fotografije sa tog sastanka. Samo je naznačeno. Dobro, doduše svi ste s maskama, ali neko bi mogao vrlo lako, ko poznaje dobro japansku privredu, da pronađe ko su ti, da sazna ko su ti ljudi. Samo veliki japanski investitor, ali niste otkrili identitet. Ne smemo. Igrate se s nama. Ne, igramo se, ne. Pa nije teško otkriti na osnovu njihovih fotografija. Pa ne, sam siguran da možete da otkrijete na osnovu fotografija. Japan je velika kompanija, mada mislim da su neki spominjali da nekada je bilo vesti. Ono što je dobro je to, oni su tu već godinu dana, da kažem, mi smo u kontaktima i oni pokazuju konstantno jedno interesovanje. Dobro, šalu na stranu, u ovoj situaciji su došli u Novi Sad, znači da je skoro pa izvesno. Pa došli su u ovom trenutku, pazite, u ovoj situaciji ne za Novi Sad, nego za ceo čovečanstvo, za njihovu matičnu državu. Oni su spremni da, imali su sastanak, imali su nekoliko sastanaka, bili su više dana u Novom Sadu. Obišli su industrijsku zonu Sever 4, videli su fabrike koje su tamo izgrađene, videli su najnoviju fabriku koju je CTP izgradio za BMTS, baš male turbosistemi, koje naravno se u augustu, septembru počinju isto da rade. To je nova fabrika u Novi Sadu. Lepo napred je Berika Lebon, možete vidite kako već niče prvi stubovi fabrike i to je mnogo bitna stvar, da niko nije odustao. Ako Japanci odluče za Novi Sad, ima nekoliko evropskih gradova koji su u konkurenciji, ozbiljna konkurencija. To je investicija, verovali ili ne, u desetogodišnjem periodu od milijardu dinara. U milijardu evra, izvinjam se. Milijardu evra. Milijardu evra, a ne radi se o fabrici koja će, ne radi se o firmi koja će da gradi fabriku. Za njih bi CTP najverovatnije gradio fabriku. Znači, milijardu evra je investicija u tehnologiju i opremu. A zaposleni ne spremni da izgovorim koliko bi išlo broja. Ne mogu da kažem da je to sigurno, ne mogu da kažem da je to 100% završeno. Oni su vrlo teški pregovarači, mnogo su zahtevni, Ali mislim da ovo što im nudi Srbija... Ali kako da vam kažem, čim je protokol dozvolio da se to sad objavi... Ne smemo da navedemo ime kompanije. Ne smemo da navedemo ime kompanije. Ono što je izvesno da Srbija kao država, Vojvodina sa svojim paketom i grad Novi Sad sa onim svojim kapacitetima nudi, mislim da to redko ko može da im ponudi. I potrudili smo se da predstavimo Novi Sad u najboljem svetlu, da shvate koje su prednosti našeg grada, da pre svega vide to ljudski potencijal, da ne pričamo samo o geografskom položaju i tim svim stvarima koje su, da kažem, manje više poznate, nego da igramo na onu kartu koja je odlučujuća po meni za investitore, a to jeste, pored ambijenta ukupnog pravnog, ekonomskog u jednoj državi, političkog, a to jeste da imate u ljudskom resursu veliki potencijal i veliku šansu za razvoj. To je možda uslov svih uslova. Naravno i pitanje političke stabilnosti, jer kad vidite slike da neko će spali gradsku kuću, kako bi rekao, nije baš dobra pozivnica za investitore. Dobro, to jasno je. Čim su u jednoj ovako vrlo osetljivoj epidemiološkoj situaciji došli... Ti mladi ljudi koji su htjeli da zapale gradsku kuću, verujte, nisu otvorili ni jedno radno mjesto s time za Novi Sad. I nisu pomogli nikome ko je oboleo od COVID-19. I nisu zakrpali nijednu rupu na putu zbog toga. Ovo je odgovor na moje pitanje da li brinete za situaciju na tržištu rada Novog Sada. Kako ne bi brinuo? Brinem jako. Da, ali ono što biva optimizam, kako kažete, jesu... Verujem da ćemo biti uspešni, da ćemo nastaviti sa razvojem ekonomije grada. Ovo je neverovatno izazovna godina. A da li raste... Neverovatno, ali sam ubeđen da ćemo biti snažni i odgovorni da izađemo... nepovređeni ili što manje povređeni iz ove godine. Bez obzira na celu situaciju, videla sam ovih dana, obilazili ste završen parking na trgu Komenskog. Tako je. Ne znam da li ćemo vidjeti tu sliku. Jeste li time htjeli da nam poručite da život u gradu se nastavlja bez obzira na situaciju? Mada mi vidimo da se putna mreža sređuje širom grada, neke investicije su nastavljene. Mnoge događaje sam, da vam kažem, otkazao zbog COVID-19. Nisam imao razne skupove koje sam trebao da imam, ali ću se truditi i obilazio sam sa ministarkom Mihajlović radove na autoputu i obilazit ću i dalje ovo sve što se radi u komunalnom sektoru u Novom Sadu. Mi smo sad pojačali naravno intenzitet u letnim mesecima i time pokazujemo, radi se konačno jedna raskrsnica Futoške i Nikole Tesla, stavljamo tamo semafor kod Jodne banje gdje smo imali neverovatan broj. Vrlo problematično. Mislim da na desetine saobraćaj nesreća sa smrtnim ishodom godinama unazad i sad ćemo raditi. Nadam se da će ljudi iz Uprave za investicije građevinsko zemljište nekadašnjeg ZIG-a konačno pripremiti projekat rekonstrukcije ulice Nikola Tesla koja je zaslužila da dobije kompletnu rekonstrukciju. Konačno kanalizacionu mrežu. Znate kakav je tamo problem kad padnu velike kiše? Sve znam, kako da ne. I Vojvode Kničanja ulica isto koja je neposredno u komšiluku zaslužuje isto investicije. Nadam se da ćemo nastaviti dalje da investiramo u grad i guramo... Ovo je taj Trg Komenskog od pre neki dan. Da, to je podobno ništa. Prišla mi je vaspitačica, ne znam da li je glavna ili vaspitačica zaposlena iz ovog vrtića, to je ovaj objekat iza. Kaže, 70 godina ništa nije tamo urađeno. Prišla mi dok sam davao izjavu za medije. Molila bar nešto da im sad uradimo. Ja znam da ima puno zaostataka. Kad neko kaže 70 godina, niko nije uložio ništa u objekat. Jako je teško. Ovo je inače potpuno bio neuređen deo, prelep inače deo. To je blizu iza Elektrotehničke škole ljudima, između Futoška i Bulevara Oslobođenja. Ja tu da retko prolazim, ali videla sam slike. A gospodine Vučević, imam spisak ovih planiranih investicija od 2020. do 2025. Ali mislim da je rano još o tome da pričamo šta će ostati ono što je sada u fokusu, a što ste više puta najavili da će definitivno biti prioritet svih prioriteta, jeste izgradnja 4. novosadskog mosta. Mi smo pre 3 nedelje, više ne znam ni sama, kad smo bili u studiju Dunav, išli do tog pravog studija Dunav, na Dunavu, išli do mesta gde će biti izgrađen taj most. Prethodno je bila promocija idejnog rešenja, ali je u proceduru zvanično ušao taj predlog konceptualnog rešenja samog mosta. I već imate reakcije, imate predloge. Čitala sam neke od njih. Recimo, Urbanistička straža je konkretno iznela neke predloge. Vi ćete to, ljudi koji su zaduženi, to će i formalno, verovatno kako se odgovara na sve te predloge, i sugestije to uraditi, ali zanima me par pitanja koja se svakako sada provlače kroz javnost, a oni su ukazali na tako nešto, pa da otklonimo svaku sumnju. Da li će izgradnjom, produžetkom bulevara, biti Novi Sad podeljen na dva dela? Eto, to je jedno od pitanja. Drugo pitanje je da li će izgradnjom tog mosta i završetkom tog bulevara Evropa Novi Sad, odnosno novosađani koji žive u tom delu, doći u problem zbog velike koncentracije buke, velike koncentracije saobraćaja, da li će biodiverzitet biti narušen? Eto dva pitanja koja se sad provlače. Prvo svega mislim da su to pitanja za struku i o svemu će se raspravljati na onim organima i na telima koje imaju i kapacitete i znanje da daju odgovore na ta pitanja. Znači, ovo je pitanje struke, nije pitanje politike, a politika će naravno doneti konačno stav i konačnu odluku ne bežeći od odgovornosti. Ja mislim da je taj most nasušno potreban. Na našu žalost, kao i svi drugi projekti... Sad ne mislite vi, to misli struka. Ja sam čitala analizu profesora Bogdanovića sa FTN-a, stručnjaka za saobraćaj. Izvolite. Na našu žalost, u Novom Sadu se sve dočeka na nos, pa i nešto što za mene je zaista nevjerovatno, da ima ljudi koji će pod plaštom neke struke osporiti potrebu Novog Sada za četvrti most. I što je najbolje, ili najgore, pokušati potpuno da izokrenu i zamene teze vezano za ovaj most. Ovo nije novi nikakav projekat. Ovo nije izmislio ni Miloš Vučević, nije izmislio ni sadašnja gradska vlast, nije čak izmislio ni profesor Bogdanović, koga veoma cenim, ni Fakultet tehničkih nauka, nije izmislio ni sadašnji urbanizam. Ovaj most je, verovali ili ne, u planovima, generalnom planu Novog Sada od 1951. godine. Kako ga Jovo Dejanović nije napravio? Verovatno nije stigao. Ovaj plan vam je... Most je, ja ne znam koliko će kamera sad moći da... Ovo su prvi planovi. 1951. prvi put se spominje... Ovaj plan je 63. će vam, ako se ne varam, 63. samo da vidim. Ovo je generalno urbanistički plan grada Novog Sada iz 1963. 1963. Evo vam... Gde je most tu? Evo vam most. To je most? To je most. Taj most po GUP-u, po generalno urbanističkom planu Novog Sada, je postojao pre mosta Slobode. U tom trenutku nemate ucrtan most Slobode. Ovaj most postoji od 51. u planovima, 63. zvanično GUP-u. Od tada on se ne briše ni iz jednog GUP-a, odnosno generalno urbanističkog plana. Samo se drugi docrtavaju, on ostaje. On ostaje sve vreme kao prepoznata prava transmisija, odnosno saobraćajnica za povezivanje Bačke i Sremske strane. Jer su neki pametni ljudi, ljudi iz struke, ne iz dnevne politike, koji se naravno kriju, odavno videli da će ovaj zapadni deo grada morati da ima izlazak, odnosno prelazak ovde preko Dunava. Svaki put, kako se radio GUP, potvrđivana je opravdanost. Samo se prepisivalo, a nikada... Evo, iz doba 1980. spomenuli ste ovo Dejanovića. Rađena je saobraćena studija koju su radili Urbis, Novi Sad i Juginuns iz Beograda. I tad su planirali most Slobode i ovaj most. Studiju za grad Novi Sad je uradio i 1964. da vam kažem. Urbanistički zavod iz Ljubljane. A konsultant mu je tad bila čuvana firma Wilbur Smith. U to vreme je Novi Sad imao 140.000 stanovnika i 8.598 motornih vozila. Danas imamo preko 120.000. I tada su stručnjaci rekli da taj most treba da se izgradi. I ponavlja se svake godine. I dolazimo sve do perioda kada su gradom upravljali miljenici ovih koji su sada kritični nastrojeni prema ovom projektu, koji rade 2009. godine studiju pod nazivom Nostram, novosadski transportni model. akronim Nostram. Dobro, jasno mi, nego razmišljam. Gde je isto predviđen taj most. Identično predviđena ista pozicija mosta. Po važećem GUP-u koji ističe... Ističe 31. decembra, tako? Je predviđen ovaj most. A ništa novo nije, ljudi, ništa novo nije izmišljeno. Mi smo samo malo sposobniji, malo vredniji od nekih drugih i možda malo hrabriji, odvažniji i malo više možemo da lobiramo u vladi Republike Srbije za naše projekte, pa smo uspeli da izboksujemo, da izdejstvujemo, da izlobiramo, kako god hoćete to da nazovemo. Što se za ovo do sad nije čuo, gospodine Vučeviću? Ne znam, ja da vam kažem, evo, ja ne znam koliko... Evo, ovo je poslednja studija, Smart Mobility Plan iz 2019. To sam videla, to je studija profesora Bogdanovića. Opet Fakulteta tehničke nauka, opet pozicija tog mosta. Ne, za ovo priču od ranije, od 63. Ali od 51. su krenuli priče o tom mostu. 63. nam je u GUP-u. Od 1963. do dana današnjeg, u svim generalnim urbanističkim planovima grada Novog Sada, postoji taj most. Jasno mi je. Ako sad neko hoće da kaže da je ovo neka novotarija, da je nešto izmišljeno... Ne, nego mi je jasno što to do sada nismo čuli. Pa ja nisam očekivao da će biti osporavanje ovog. Zaista, znate šta, ja ne mogu da uđem u taj koncept razmišljanja kao što imaju ti ljudi. Ne mogu da razumem i tu neodgovornost prema gradu i tu želju da bude samo što gore da bi njima bilo bolje. Ali nema veze. Ja ne bežem od razgovora i pre svega struke i o svemu će se razgovarati. Ono što je nama dinamika, šta njih verovatno zbunjuje i na šta oni pokušavaju da aludiraju. Mi smo taj projekat formalno nazvali obilaznicu oko Novog Sada. Zato što ne može za nacionalni projekat da bude proglašen jedan most. Nego smo morali da dobijemo širi saobraćeni koncept, ja ću sad tako to da nazovem, da bi dobili podršku od Republike da bude proglašen za projekat od nacionalnog značaja. Mi smo jedan od 7 projekata od nacionalnog značaja, kao što je autoput Miloš Veliki. Jel tu stoji? Od toga se neće odustati? Imate sve garancije da se od toga neće odustati? Dokle god dišemo, nećemo odustati. Mogu da nas jedino spale sa gradskom kućom pa da onda odustane. Kažu da ne treba, da se možda vrate na skele i da proglase da je to u skladu sa biodiverzitetom, da se skelama prevozimo preko Dunava. Ona zvuči romantično, ali rekao bi da tehnološki i ekonomski nije održiva za razvoj grada, posebno za nove generacije i za takmičenje koje imamo sa drugim gradovima i drugim državama. Nećemo odustati mi do kraja godine. Ja ću vam sad reći koji su naši planovi da ne bude samo da je to sada... Ako samo može taksativno, pa ćemo, ja se nadam, sljedeći put više o svemu tome. Pa nema... Mi do kraja godine idemo da dobijemo generalni projekat. Ima mnogo papira, pa samo dok nađem. Generalni projekat do kraja godine, a onda će ide na rešenje. Znači, idemo da dobijemo generalni projekat. Ne, izvinjam se. Generalni projekat dobijamo polovinom avgusta. Pribavljamo projekt, sve uslove, 30-40 radnih dana mi je potrebno da se završi generalni projekat. Znači, polovinom avgusta očekujemo da će biti završen generalni projekat. Do početka naredne godine, 2021. objavit ćemo tender za projektovanje idejnog rešenja i idejnog projekta. Sve javno, sve transparentno. Nakon toga, u skladu sa dogovorom sa Vladom Republike Srbije, objavit ćemo međunarodni jedinstveni tender za projektovanje i izgradnju. To je takozvani FIDIK opcija ugovaranja. To je znači da nemamo 2 tendera za projekat pa posle za izvođenje, nego idemo jedinstveno kada budemo imali idejno rešenje, idejni projekat, idemo jedinstveni tender, javni poziv i za projekat i za izvođenje radova. To nacionalni projekat od nacionalnog značaja znači da se birokratija ubrza. I sada da odgovorim na ovu ključnu primetbu koju sam čuo. Nikakav teški transport neće ići preko tog mosta. Zabranjen je teški drumski saobraćaj preko... Biće zabranjen. Dok se ne izgradi ovaj 5. most, koji sada im je drag most, i meni još draži od njih, a to je vezan za Frškogorski koridor. To je most koji se nalazi nizvodno od Novog Sada, blizu termoelektrane Toplane Novi Sad, i koji spaja u stvari autoput E70 i E75 putem Fruškogorskog koridora, spaja autoput Beograd-Zagreb sa Beograd-Novi Sad-Budimpešta. On je namenjen za teški drumski saobraćaj. A dok se ne izgrade i taj most, pretpostavljam da će ovaj most preko Ribarskog ostrva biti brže ugrađen, drumski saobraćaj, teški drumski saobraćaj, kamionski transport. Preko Žeželjevog. Tako je. I nikakve nema podele grada zbog saobraćaja. Mislim, rekao bi da frekvencija saobraćaja neće opasti ako ne sagradimo most, nego će postojati i bit će sve veća frekvencija saobraćaja opet na bulevarima ka mostu Slobode. Hvala, gospodine Vučević, molim vas da to... Nije ovo nikakva novotarija, ovo niko nije izmislio zbog nekih kampanja. Ovo je ucrtano od pametnih ljudi u Novom Sadu od 1951. a zvanično od GUP-u iz 1963. Da ću mi to da pogledam i da se ne delimo po jednom pitanju, a to je poštovanje svih mera u cilju zaštite zdravlja. Ja nemam problem da čujem sve primedbe. Mislim da je dobro da struka daje različita mišljenja i to je uvek korisno. Ali ću uvek odgovoriti vrlo jasno i precizno, bez uvijanja, svim onim kibicerima i licemerima koji stalno nešto dobacuju i stalno im nešto ne valja, a nesposobni su da bilo šta urade. I nesrećni su što grad napreduje. Njima ne dam pravo da im se ne odgovori na te kritike. Pitala sam vas, odgovorili ste, nastavit ćemo priču o tome i molimo vas da se po ovoj stvari zaista ne delimo. Ovo je obavezno i nadam se da neće vanredna situacija biti proglašena u Novom Sadu. Hvala, gospodine Vučević. Sad možemo i da napustimo studio. Hvala na gostovanju.